U svetu danas obeležava Svetski dan prava potrošača. Nizom skupova ovaj dan biće obeleženi ovde kod nas u Srbiji. Mi smo vas pitali koliko su potrošači zaštićeni u Srbiji. Ovo su vaši odgovori. Koliko su potrošači zaštićeni u Srbiji? Pa ne verujem da su zaštićeni. Pa, zato što uvek cene su različite. Pa, verovatno nisu koliko bi trebalo. Mislim da nisu. Sve one etikete, toliko je sitno napisano, da to stvarno više nema smisla. Mislim, mora neko računati na nas stare koji ne vidimo baš najbolje, bez obzira što ne nosim naočare, ali treba neko da to piše krupnije, bar malo krupnije da se bar zna one najvažnije cena i bar neke najosnovnije stvari. Mislim da nisu zaštićeni uopšte. Pa zbog toga što nemamo pravo na reklamacije. Mislim da jesu, ali ne koriste dovoljno svoja prava. Koliko su zaštićeni potrošači u Srbiji? Pa, zavisi. Zavisi od prodavca, od onoga ko nudi robu. Ja sam pretežno na svojoj koži osetio, u nekim firmama sam osetio, gde sam kupio, osetio sam pomoć prodavca, a negde sam otkačen, odnosno jednostavno sve skivirali bilo kakav razgovor. Tako da, fiskalni račun, garancija ne znači ništa. Ali mislim da se u posljednje vreme to popravilo, ali opet daje lufta za malverzacije i za koje kakve razne prevare i tako dalje. Hvala najlepše. O pravima potrošača najviše se govori upravo na današnji dan. Iako je Srbija 2014. godine dobila novi zakon o zaštiti potrošača koji je u potpunosti usaglašen sa evropskom regulativom, problema i dalje, kao što čujete, ima. Na što se potrošači najviše žale? Kome uopšte mogu da se žale? Na koji način se rešavaju njihovi problemi i kakva je danas uloga inspekcija? Tema o kojoj ćemo sada razgovarati sa Jelicom Antelj, novinarkom politike, koji se bavi tim potrošačkim problemima, da to tako nazovemo, sa Mladenom Alfirovićem. On je pravni savjetnik Nacionalne organizacije potrošača Srbije i sa Nevenom Preizović, ona je savjetnica u sektoru za zaštitu potrošača Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija. Svima dobro jutro i dobrodošlica u ovaj program. I bez ljutnje, ali moramo od koleginice da krenem. Nama ovde se ljudi žale na sve i svašta. Verujem da je isto i sa vama u politici. Pa isto. Na šta najčešće? Pa ja bih rekla da ova vaša anketa odgovara onome što je naše iskustvo u redakciji. S obzirom na to da je redakcija politike od 2009. otvorila prostor za ove probleme i da imamo stalno svakog ponedeljka stranu koja se bavi potrošačkim problemima, vrlo često se javljaju. I ono što je zanimljivo, doživljavaju nas kao potrošačku organizaciju, što pokazuje da nešto ne funkcioniše. Koliko su, ajde, realni u svojim zahtevima, u svom nezadovoljstvu, a koliko sa druge strane ima veoma krupnih problema koje moramo svi kao društvo da rešimo odmah? Pa, dobra vest je da smo malo se pomerili od onog varanja na vagi, da kažem, najbanalnijih nekih problema, ali imam utisak da zaista nešto ne funkcioniše. Razgovarali smo malo pre i pre o tome. Čini mi se da smo se podelili onako kao potrošači, s obzirom da smo svi potrošači, na one koji su baš edukovani i na one koji ne žele ništa da znaju. Apsolutno. I da se žale. Tu ima i oni koji se žale pa sada kažu ne funkcioniše ništa. Slažem se sa svima koji tvrde da imamo odličan zakon, ali sve dok taj zakon ne bude funkcionisao kao i svim zemljama, da nama ovo ne bude tema. Ja ovu temu danas, posle 2014. taj odličan zakon sa malim nedostacima, rekla bih, došli smo, čini mi se, u situaciju da nam je to light tema. A to mi se ne dopada. To se preselilo na društvene mreže. Te neke žalbe su potrošača su se upravo preselile tamo gde ne bi trebalo. I tamo gde je moguće pisati bilo šta. Tamo gde je moguće. Ima tu naravno i oni koji nisu u pravu. Ali bilo bi dobro da, mislim, na neki način stvarno počnemo u pravom smislu da uživamo u svim tim pravima. Nevena, šta je to sve poboljšano od donošenja novog zakona o zaštiti potrošača? Na što ste vi nekako najponosni? Šta je najvažnije po vama? Pa, što se tiče same primene zakona, najponosniji smo, slobodno tako mogu reći, na kolektivnu zaštitu potrošača. To je jedan postupak koji sprovodi ministarstvo i u kojem se zapravo ocenjuje i rešenjem utvrđuju mere onim trgovcima koji nepošteno posluju na tržištu, ugovaraju nepravične ugovorne odredbe i krše uopšte
prava potrošača. To je jedan novi mehanizam zaštite koji do sada u našem pravu nije postoje. Upravo nas nekolicina koja je zaposlena u sektoru zaštite potrošača ovaj postupak sprovodi. Međutim, osvrnula bih se na trenutak i na ovu anketu koju su građani dali odgovore. I gledali s pažnjom. Naše, da kažem, možda treba gledati i kroz, zapravo, sa pozitivne strane. Na osnovu svih mailova i prijava koje stižu u ministarstvo i kolegama, organizacijama potrošača, uopšte u tržišnu inspekciju, možemo sa sigurnošću da tvrdimo da su danas potrošači edukovani, da znaju kome i kako da se obrate, da znaju da imaju pravo i da reklamiraju i da upute prijavu tržišnoj inspekciji, da imaju pravo da se predomisle, kada mogu da dobiju svoj novac nazad. Tako da ne možemo tvrditi da je situacija u potpunosti negativna. I s druge strane, bih istakla i da je uočena spremnost trgovaca da izađu u susret. Poći ćemo do one narodne izreke da dobro glasi, daleko se čuje, a zao još dalje, što znači da ukoliko negativno odgovorite potrošaču, odbijete njegovu reklamaciju, on će tu informaciju raširiti sa krugom prijatelja i sa kolegama na poslu i sa svojim prijateljima, ukućenima. Svima će reći i ta neka negativna propaganda jeste ono što sigurno trgovcima ne ide u korist. Mladene, da li naš zakon o zaštiti potrošača zaista dobar, ima male te neke mane, nedostatke, kao što ste rekli? Jesu zaista to mali nedostaci ili je i to ispravljivo? Pa, zakon ima nedostatke. Naravno, on je pozitivan korak u odnosu na onaj prethodni iz 2010. Mnogo toga je poboljšano, ali ja bih se nadovezao na ovo što koleginica rekla, ona je govorila o kolektivnoj zaštiti potrošača. Sad trenutno to izgleda tako da, recimo, potrošačka organizacija podnese neku inicijativu, uoči neko nepošteno poslovanje na tržištu, ministarstvo sasluša jednu i drugu stranu, donese rešenje kojim nalaže tom trgovcu da prosto prestane to da radi. Ali postavlja se pitanje šta ćemo mi sa desetinama hiljada potrošača koji su pretrpeli neku štetu. Oni moraju na neki način da budu obeštećeni. Upravo iz tog razloga je NOPS se uključio jedan veliki regionalni projekat koji ima za cilj da izvrši pritisak i na ministarstvo i na druge državne organe da se kolektivna tužba kao institut vrati u naš pravni sistem. Kako reaguju oni na te pritisak? Pa slabo reaguju. Pa pojačajte. Mnogo toga je završilo u fioci i mi već godinama lobiramo da se uvede i prekršajni nalog, o čemu govorimo non stop. Prosto neki prekršaj koji su uočljivi na licu mesta, kad vi vidite da recimo jedna cena na rafu, druga na kasi, da nije odgovoren u roku od 8 dana. Znači nama ne treba sad tu neka administrativna procedura gde se čeka mesecima da se reaguje, već prosto to što je uočljivo na licu mesta može odmah da se kazni. Smatramo da bi na taj način mnogo u velikoj meri se promenilo ponašanje trgovaca. U kojoj smo fazi kada su naša prava u pitanju, da li svaki potrošač zna kome treba da se javi tačno, gde se nalazi ta institucija, za koji problem? Evo, pokušat ću da se setim maila od pre neki dana koji je poslao naš gledalac, kupio neku pumpu, neku sasvim običnu ručnu pumpu, ko zna za koje namene, koja ne radi. To je video tek kad je doneo kući, vratio se u prodavnicu, tamo su mu rekli, a pa dođite sutra kada dođe šef. Pa, to je pravo pitanje za potrošačke organizacije, ali ono što mi vidimo i ono što primećujem, znači kao neko ko se stvarno dugo time bavi, ljudi, zašto su izgubili poverenje? Zato što će u krajnjem slučaju njegov slučaj stići do suda. I sad, da li ja mogu da verujem, jesam u pravu, da će slučaj stići do suda ako se ne reši već preko potrošačke organizacije, ako ja ne uspem da rešim moj problem sa trgovcem, jer će jedan trgovac da mi kaže da, evo, desilo mi se, baš mogu primjer da navedem, da sam bila u radnji u kojoj sam tako prosula sve te propise pred trgovce i rekla, niste u pravu, ja znam, ja to pratim, ja radim u medijima. On mi je rekao, gospođo, to samo u Americi ima što vi pričate. Dakle, vi ostanete tu praktično bez teksta i pita se ko je sledeći ko tom čoveku može, ko je taj ko treba mu staviti katanac na vrata i kaže... Ali da li vas pitaju čitoci kome da se javi? Da li znamo kome treba da se javi? Potrošačkoj organizaciji, prvo, pre svega potrošačkoj organizaciji koja treba da im pruži pravni savjet i da ih uputi dalje, ukoliko ni na taj način ne reče i pokreće se sudski postupak, ali tako? Pa upravo o tome govorimo. Znači, mi smo prema našoj evidenciji, našoj elektronskoj bazi prigovora, rešili preko 30.000 prigovora potrošača u proteklih nekoliko godina. Većina je? Od tih 30.000, 30% se odnosi na odbijenu reklamaciju. Znači, mi i dalje imamo najveći broj problema sa tim odbijanjem reklamacija. Znači, neke stvari moraju sistemski da se reše, da mi uopšte ne dolazimo u situaciju da pojedinačno štitimo potrošača i da nekom omogućavamo da bude obeštećen na sudu. Znači, moramo preventivno da delujemo i da se radi na koordinaciji inspekcijskih službi, da se prosto sprečavaju stvari na izvoru gde one nastaju.
Mi dalje najveći broj problema imamo sa odećom i obućom i godinama se taj trend ne menja. Što je pitanje za sektor tržišne inspekcije, zašto se tolika količina robe loše kvalitete uvozi u Srbiju? Evo prave osobe za odgovor. Pa jeste, statistika pokazuje da godinama unazad najveći broj prigovora jeste sportska obuća i to naročito patike i iza toga odmah ide ovaj računari IT oprema, mobilni telefoni. To je prosto neka roba koja na tržištu kod nas se prodaje i pokazatelj je da je najlošijeg kvaliteta jer se najviše na to potrošači žale. Tako da neophodno... Zašto? Ko je razlog tog lošeg kvaliteta? Na njima pišu da su to originalni brendovi. U radnji vam kažu to je originalni brend. Veoma je skupa ta roba. Da. Recimo da je duplo skuplja nego tu u našem okruženju, u Evropskoj uniji. Pa, a opet nije to da isti kvalitet. Neko plati patike, izvinjavam se, 16.000 i nekom puknu posle 3 meseca, a neko nosi 2 godine. Mislim, kako je moguće? I na ispitivanju kvaliteta zapravo sve te patike koje dolaze na tržište, koje stižu u radnje i nude se na prodaju potrošačima, sadrže da je izvršena kontrola prilikom uvoza, da su zadovoljeni određeni standardi, a onda opet se u praksi pojavljuje da se brzo odlepi đon ili da se pukne na prevoju i tako dalje. Tako da tu u stvari bi trebalo da se, da kažem, u nekom narednom periodu zapravo stvori neka nezavisna institucija ili neka zapravo vrsta veštačenja koja će u stvari da se utvrdi zaista šta je sa tim patikama, da li i zašto i u kojoj meri se toliko odlepljuju, zašto đonovi pucaju i to naročito one patike koje su među najskupljima na RAF. Da, ja se izvinjam, to bi bilo, da kažem, neki zajednički zadatak svih nas u budućnosti. Da, naravno. Jer, evo kako je sad situacija. Recimo, ako se nekom odbi reklamacije, bilo da je u pitanju informacijne komunikacijne oprema, laptop, patike, ne postoji drugi način da se dokaže nešto osim veštačenja. A veštačenje košta od 20.000 pa na više. I sad zamislite vi potrošača kome je odbijena reklamacija za neke patike i koji mi kažemo da bi nešto dokazao, da bi se izborio za svoje prava, on mora da ima neki trošak od 20.000 koji će mu posle možda biti nadoknjeđen u slučaju da... A možda i neće. Da prođe na sudu. I plus izgubljeno vreme. Kako je to rešeno u svetu? U svetu je rešeno da pri ministarstvu, pri državi prosto postoje ustanove za kontrolu kvaliteta, državne laboratorije koje bez naknade rade ta veštačenja. Ili u slučaju da dođe do toga. Da, o trošku države, da. Ili uopšte nema tih problema. Znači, mi gde god odemo, nama prosto ne mogu da veruju da se mi bavimo ovde odlećom i obućim. To je rešeno sistemski, kako da kažem. To su zapravo i neka pitanja koje u razvijenim zemljama su regulisana konkurencijom, jer tamo gde je jaka konkurencija, gde se zapravo trgovci bore za potrošača, da zapravo mušterija ponovo dođe i ponovo kupi, sigurno da je neće odbiti u razvijenim zemljama, prosto... propisi vam i ne garantuju, zakon o zaštiti potrošača može i da ne postoji, ali ukoliko postoji jaka konkurencija, vi ćete sigurno biti zaštićeni. Kod nas još uvek nije to slučaj i to je zapravo zajednički zadatak koji pred svima nama predstoji, da unapredimo tržište. I naravno da je mnogo teža situacija u onim segmentima, u onim oblastima gde postoji monopol na tržištu i gde, na primjer, jedan ili dva trgovca pružaju uslugu. Ali u sferi prodaje robe, naravno da potrošač ima pravo izbora i da ukoliko je nezadovoljan robom, kvalitetom robe koju je kupio kod jednog trgovca, ima mogućnost da ode kod drugog da istu robu kupi. Tako da, Dragana, evo, piše nam poruku, mail, kaže, ukoliko je obuća za suvo vreme, analizom tehnologije utvrđeno je da se đon raspao od vode, reklamacija je odbijena, koja su moja prava? Jeste, u tom slučaju, upravo što je kolega rekao, znači odbijena reklamacija, nakon toga korak može da bude opomena pred utuženje trgovcu u kome potrošač opominje da će ukoliko ne usvoji reklamaciju pokrenuti spor pred nadležnim sudom i naravno kao dokaz da je ona u pravu treba da prati nalaz određenog veštaka koji će ispitati šta je sa patikama, da li je zapravo stvar nekog nekvalitetne obuće ili je došlo do tog oštećenja krivicom potrošača, što je u ovom slučaju vrlo malo verovatno. Šta to još nije usaglašeno sa evropskim propisima? Pa, da li su to detalje? Moram nešto ili... da kažem, jedan dobar primer koji je objavljen kod nas. Mi smo, nažalost, tržište na kome i dalje možete nađete čaše na kojima je deklaracija za čarape. Tako smo shvatili, pošto smo naše čaše na čijoj deklaraciji piše da se skupljaju 2% posle pranja. Dakle, nažalost, i dalje smo takvo tržište. To su ekstremi. Znači, ne govorim da je sve loše, ali moram to da pomenem. Druga stvar, Nevena je to lepo rekla, ja bih se nadovezala samo jednu stvar. Javna osuda potrošača je nešto što je izuzetno efikasno.
Mi još nismo videli, recimo, izuzev u nekim tabloidima, da vi, ako imate neki primer na tržištu, izađete sa imenom te kompanije. S jedne strane, nemamo ni televizijske formate, nemamo ni formate u štampanim medijima u kojima vi možete to otvoreno da pričate. Hrvatska je to jedan primer. Hrvatska ima televizijsku emisiju koja, kažu, kad njihova ekipa ulazi u radnju, više se plaše nego inspekcije, zato što sledi javna osuda. A neko ko je gradio neku firmu i stvarao sve to što ima, dakle, sigurno mu nije u interesu da mu se sada provlači ime. Već potpuno suprotno. Vi verovatno bolje znate. Tako da, kad sam rekla da nešto ne funkcioniše, to je upravo kolektivna tužba, koju smo, nažalost, izgubili u tom zakonu 2014. I to je odlična inicijativa koju je NOPS sada radi sa GIZ-om, je li tako? Veliki projekat. Sa GIZ-om smo pokrenuli projekat da se vrati. Da se vrati kolektivna tužba, to je nešto što drugi imaju, mi nemamo. Dobro, ali ako se kaže GIZ, GIZ je jednako Nemci, a Nemci je jednako ispravno poslovanje, fair poslovanje, ali to tako? Da, i ono što moram da objasnim malo bliže tu kolektivnu tužbu, to znači da ako se u sudskom postupku utvrdi da je neki trgovac prekršio zakon, automatski svaki potrošač koji je oštećen može da podnese inicijativu i da bude obeštećen. To je ono što nama treba. Ne da pojedinačno štitimo potrošača, nego da situacija gde je više hiljada, desetina hiljada potrošača oštećeno ponašanjem neke kompanije ili pojedinačno trgovca, da oni mogu da na lak, brz i efikasan način dobiju obeštećenje. I taj prekršajni nalog je također zanimljiv. I prekršajni nalog, o čemu pričamo godinama, mi smo podneli inicijativu. Možda ljudi ne znaju, ali imali smo nekada ranije, smo imali mogućnost da se žalimo inspekciji. Nekako smo smatrali da, aha, ako mene trgovac tako izigra i neće da mi ostvari, neće da mi pruži nešto što mi pripada, ja imam pravo da zovem. I zašto sam platio? Naravno, da, košta, koliko god da to košta. I ako se javim, onda sam imala utisak da mogu da se javim inspekciji. Sad je uloga te inspekcije potpuno, da kažem, periferna. Oni nemaju nikakvu mogućnost da nam pomognu, osim u slučaju nekih stvari kao što je, ne znam, da nije izdat račun ili odgovora na reklamaciju, da nije u roku i tako dalje. Ali to su formalnosti više. To su formalne stvari. I više zbog nagradne igre. Dakle, mi više nemamo inspekciju koja nas štiti, to je... Hoćemo sledeće godine u ovo vreme, hoćemo napredovati u ovoj priči ili ćemo stalno otvarati iste teme? Da li smo već dovoljno napredovali, ali imate te utise? Da, možemo slobodno reći, dosta napredovali i da smo izvršili određene pomake i postigli rezultate. Naravno će sledeće godine da se govori o pravima potrošača 15. marta, a mi smo naravno i predvideli u narednoj godini i izmenu zakona, s obzirom da pratimo evropske propise i da je neophodno da se usaglašavamo. A kako je potrošačko pravo u stalnom razvoju, uvek su neophodne određene korekcije, izmene i u skladu sa evropskim pravom, a i sa onim što se dešava na tržištu. I sa tim u vezi današnji skup u Privrednoj komori će biti jedan, da kažemo, razgovor i sa trgovcima, predstavnicima privrede i predstavnicima udruženja potrošača. Upravo ti skupovi služe da razmenimo iskustva i da vidimo gde smo, šta možemo bolje i u kom, naravno, roku to možemo da unapredimo. Puno hvala što ste bili gosti našeg programa, što ste govorili o ovo i što ćemo i u buduće govoriti o ovoj veoma uvek aktualnoj.